Tokom 60 godina postojanja Udruženje Južna Morava u Vranju okupilo je armiju ribolovaca. Generacije su odrasle uz ribolovačku maticu, učile da čuvaju i da poštuju prirodu, tako je i danas, zahvaljujući malom broju entuzijasta. Jedan od njih je i gost današnjeg jutarnjeg programa, gospodin Goran Trajković, tehnički sekretar Udruženja Južna Morava. Dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli u naš studio. Hvala na pozivu. Sve čestitke, ipak je uspeh postojati 6 decenija u uslovima takvim kakvi jesu, nekad malo bolji, nažalost danas sve lošiji. Tako je, upravo ste. Ovoj organizacija postoji 60 godina, znači ove godine smo proslavili 60 godine postojanja, s tim što sam ja relativno u toj priči vezano za organizaciju od 2010. godine i ne znam koliko sam baš kompetentan da govorim o iskustvima, o doživljajima, o funkcionisanju organizacije, ali ono što sam ja čuo od starijih ljudi, starijih ribolovaca koji su krenuli 60. i 70. godina da prave jednu brvnaru, da kažem, na Aleksandrovačkom jezeru, koji su se aktivirali i danonoćno radili na stvaranju uslova za ribolov na našoj teritoriji, na teritoriji Pčinjskog okruga. Imali smo veliki broj akcija, organizovali su se ribolovačke zabave koje su bile najposećenije u gradu, ali to je sve bilo do onog trenutka dok se imalo uslova, sredstava i dok smo mogli da kažem da funkcionišemo normalno. Do kog trenutka je to bilo? Jel može da se kaže kad je krenulo nizbrda? Pa može da se kaže, koliko sam ja upoznat i koliko sam pročitao tu materiju koju imamo, tu literaturu i te knjige koje imamo, uspomene iz ranijih perioda, do 2006. godine Vranje, grad, od tada opština, sada grad, je upravljao vodama Pčinjskog okruga. Od 2006. godine, sticajem okolnosti, vodama Pčinjskog okruga gazduje, upravlja Asocijacija veternica Vlasina iz Leskovca. I otprilike od tada kreću, da kažem, problemi vezano za funkcionisanje i naše organizacije i još organizacije koje postoje u gradu Vranju, jer smo mi od tog momenta postali faktički distributeri za prodaju dozvola za ribolov, a korisnik sredstava i naš pretpostavljeni, da kažem, je Asocijacija veternica Vlasina, koja je dobila vode na tenderu 2006. godine i od tada nama uskrati, zakon tadašnji uskratio prava da mi vršimo kontrolu na terenu, da mi organizujemo čišćenje staza, da poribljavanje, bilo koja aktivnost koju bismo trebali ili planirali da odradimo, bez obzira da li to bilo u bilo kom periodu, u tokom cele godine, mi smo morali na neki način da tražimo saglasnost asocijacije. Ali vi ne možete ništa da uradite kad ne raspolažete tim novcem, jer oni praktično novcem raspolažu, ali malo ulažu u obnovu svega toga. Činjenica je to, sve veći broj, upravo ste, sve veći broj ribolovaca iz godine, od 2010. godine, pa ajde da kažem i do dan danas. Imali smo 2010. godine oko 700-800 dozvola gde su ribolovci vadili dozvole za godišnje ribolov. Svake godine taj broj opada. Sada smo došli u situaciju da trećina dozvola se u toku godine izda, koliko otprilike je bilo period. 3-4 puta manje ljudi vade dozvole nego što su vadili ranije. Jeste da je prisutan i ekonomski i finansijski razlog. Međutim, ljudi žele da dozvolu koju plate, sada je dozvola 6.000 dinara prva kategorija. Čekajte, je li to bojkot ili šta? Nije bojkot, ima i toga. Ljudi govore, ljudi ribolovci kažu, idem da pecam kad budu došli ribočuvari iz Leskovca, ostavljam šta, pomeram se. Jednostavno ne želim da vadim dozvolu dok vodama Pčinjskog okruga ne upravlja naša organizacija ili grad Vranje, da znam gde je moja sredstva odlaze, da. I da li mogu da dobijem od tu dozvolu koju platim 6.000 dinara, da li mogu da imam mogućnost da mi se vrate sredstva putem poribljavanja, putem organizacije takmičenja, druženja, aktivnosti, raznih mi smo bili u mogućnosti da organizujemo razne manifestacije. A kako da dođete do toga da ponovo grad Vranje gazduje, odnosno vaše udruženje tim vodama? Ajde se podsetimo koje su to vode, na kojim se vodenim površinama, s obzirom da ima onih gde se baš i ne preporučuje ribolov. To je, stari ribolovci kažu, od Sarajevskog mosta do Preševa.
znači vodama Pčinskog okruga, Veštačko jezero Jovac, jedan deo Barije, gore u Trgovištu, kompletan tok Južne Morave, Bosilegrad, Preševo, Surdulica, Han, Bujanovac, opština Vranjska Banja, sve su to bile vode kojima je upravljalo grad Vranje, opština, to jest organizacija naša, u vreme recimo kada je do 2006. godine bio Denčić Slobodan, sudija naš, koji je vrlo disciplinovano i odgovorno radio, imao je sredstva, mogao je da organizuje ribočuvarsku službu, mogao je da organizuje kontrolu na terenu, imali smo izuzetno dobru saradnju sa policijom. Međutim, sada nama se javljaju ljudi svakodnevno na terenu koji vide neku vrstu krivolova, međutim naša obaveza kao organizacije i mene je samo da taj slučaj krivolova prijavim Leskovcu i tu se završava naša priča. Dok oni recimo u Vranjskom... Ali vi te ljude prepoznajete? Jel možete da ih identifikujete? Jel se radi o našim ljudima ili možda ljudima sa strane? Pa to je Jablaničko-Pčinski okrug. Znači to su ljudi iz Leskovca, iz Vučija. Znaju se ljudi, znaju se pravi entuzijasti, pravi ribolovci koji odu na teren, pecaju, ne zloupotrebljavaju, poštuju zakon o ribolovu, kada se peca, gde se peca. Pitanje, svako prepozna, tačno se znaju ljudi koji se bave krivolovom. Tu su u pitanju mreže, to je težak privredni kriminal, da ne kažem kriminal. I puno ljudi razočarani i revoltirani tim ljudima kojima ne možemo da stanemo na put ni mi, a ni Leskovac, mislim na asocijaciju veterinica Vlasina, iz revolta jednostavno ne žele da vade dozvolu. Poučeni iskustvom. Pričaju ljudi, mada je to čaršija priča, dešava se da ljudi puste mrežu, treba im sad dva, izvrši krivolov i posle toga ta riba ide u komercijalne svrhe. Ta riba, jer on može za sad, dva, tri veliku količinu ribe da uhvati. I ta riba ide, distribuira se i, da ne kažem, prodaje za neki sitan novac. A upravo je to što nama trebaju vode, trebaju nam ribe. Da bi riblji fond, da. Tako, riblji fond mora da se ojačava svake godine da bi mogli da opstanemo. S tim što, da se mi pitamo vezano za organizaciju poribljavanja, mi imamo plan. Čujemo ribolovce koji kažu treba taj potez, ta reka, to mesto da se poribi. Mi bismo to mogli da radimo, da napravimo plan i program. Imamo podršku lokalne samouprave, međutim, mi se tu ne pitamo. Asocijacija veterinica Vlasina ima svoj program i biznis plan za tekuću godinu, gde u zadnjih nekoliko godina nisam siguran da smo mi bili, da su oni organizovali nešto na poribljavanju voda Pčinskog okruga. Nešto je bilo Jovac pre nekoliko godina, ali nešto vrlo malo. E sada, kakve su vaše razmišljenja, u kom pravcu teku možda da se vaša organizacija možda napravi neku peticiju, kojim bi to putem regularnim moglo da ide, da se tu stvari promene na bolje? Sad ću da vam kažem, mi smo organizovali tri sastanka smo imali u Vladi Republike Srbije. U toku prošle godine smo bili dva puta kod pomoćnika ministra poljoprivrede. Bila je delegacija od 4-5 ljudi. Tu je bio i prisutan pomoćnik gradonačelnika za poljoprivredu ispred lokalne samouprave. Bili smo na sastanku u ministarstvu. Tender za dobijanje voda raspisuje ministarstvo. Onog momenta kad se steknu uslovi, kada oni procene da treba biti raspisan tender za dodelu voda, koji od 2006. godine, ne pominjem, drži veterinica Leskovac, mi smo tražili, imali, dali i dobili od strane grada i predočili njima da mi imamo sve uslove i prihvatamo svaku vrstu obaveze i odgovornosti da upravljamo našim vodama. Ljudi su rekli iz ministarstva da kada bude bio raspisan tender, da imamo pravo da konkurišemo, da mi trebamo da konkurišemo za naš. Znači, grad Vranje treba da konkuriše za ono što je za svoje. Znači, ja želim da moja kuća bude moja. Ono što je bilo do 40-50 godina unazad. Međutim, pomoćnik ministra nam je rekao da Ministarstvo poljoprivrede sprema zakon koji treba da uđe u skupštinsku proceduru, sprema set zakona
koji će regulisati sve. Kontrolu, ko će držati vode, način upravljanja, odgovornost, način upravljanja vodama, cena dozvole. Jednostavno, uredit će kompletno sve vezano za ribu. Taj set zakona je trebao da uđe u sada na proleće u skupštinsku proceduru, nije ušao zbog drugih obaveza koje ima Republička vlada, ali će u toku ove godine najverovatnije ući u proceduru na razmatranje. Kada se steknu ti uslovi, onda će biti javno raspisan tender i onda ćemo mi tada moći da konkurišemo. Mi smo dali garancije, dali elaborat smo napravili, Fakultet u Kragujevcu, profesor dr. Simić nam je odradio kompletnu dokumentaciju i što se nas tiče, mi smo spremni da konkurišemo za vode i da ne mi kao organizacija Južna Morava, nego grad Vranje je spreman da konkuriše i da vrati ono što je imao do 2006. godine. Koliki je broj ribolovaca na papiru u udruženju u ovom trenutku i da li vi osjećate da ste u nezavidnom položaju u odnosu na one koji ne plaćaju dozvolu? Kažem vam, 2010. godine smo imali 506 članova sa plaćenom dozvolom i članarinom. Svake godine, od tada do danas, broj članova organizacije opada. Sada smo došli na trećinu. Ljudi, imaju neki ljudi koji kažu da ne mogu da vade dozvole, nemaju novca. Krediti, obaveze, nezapošljenost, umeđu vremena članovi porodice ostali bez posla. Pa ne bi da odustanu od svoje navike i ljubavi prema ribolovu, je li tako? Baš tako. Da smo mi korisnici voda i da smo mi dobili dozvole od Ministarstva vodoprivrede, onda smo mi u mogućnosti, jer to je naš novac. Da cene dozvole budu manje. Da. A mi smo u mogućnosti, onda smo mi mogli da napravimo jedan program na našim organima u organizaciji, da dobijemo, recimo, da ljudima olakšamo da od januara meseca do septembra, oktobra, u toku cele godine, bukvalno tih 6.000 dinara za prvu kategoriju i 3.000 dinara i druga kategorija za lica starije od 65 godina i lica sa telesnim oštećenjem, mi smo mogli da to damo na odloženo plaćanje i otprilike koliko god je teško, mogli bi ipak da 6.000 dinara plate u 7, 8, 9 rata. Mi smo sada vezani ugovorom, kad uzmemo dozvolu iz Leskovca, potpišemo ugovor na 3, 4, 5 meseca i mi smo u obavezi da ta sredstva njima uplatimo po ugovoru. Znači, mi nemamo mogućnosti da prolongiramo Rok za plaćanje, da. A koliko važi na godinu dana? Dozvola važi za tekuću godinu. Znači, ljudi, ko izvadi dozvolu januara, važi mu do kraja godine. Ko izvadi juna, važi mu takođe do kraja godine. I tu smo mi u procepu jednom gde ne možemo da pomognemo našim ljudima. Ima ljudi koji su revoltirani, prvo nemaju sredstva finansijskih. I kada obezbede sredstva, nađu prostora da plate, oni nisu, vide da mnogo ljudi ne vade dozvole, dolaze ljudi iz Leskovca koji kontrolišu teren, pošto imaju velike područje, ne mogu da stignu na svoje mesto. Ne kažem ja da su oni krivi za sve. Ali je činjenica da mi imamo ribočuvara jednog koji radi u Sportskom savezu i koji je ribolovac, ima licencu, ima značku, ima sve. Ali mi nemamo pravo da vršimo kontrolu na terenu. Tražimo saglasnost iz Leskovca da bi mogli da legitimišemo neko koji znamo da nema dozvolu ili peca nedozvoljeno, bavi se krivolovom. Mi ne možemo njegovu privatnost na terenu da remetimo, jer... Ali mogu tu nešto organi reda da urade u smislu policije, ne znam... Samo kada budu... Samo i kažu da je Nemačka uređena država samo zato što imaju rigorozne kazne. Da. Kakvi smo po pitanju sankcionisanja nesavesnih? Ovde pravo na kontrolu imaju samo ribočuvari iz Leskovca. Da, jasno. Mi smo ranije imali situaciju. Kontrola na terenu, svaki dan. Nikad se nije znalo ko će gde da ide od naših ribočuvara. Imali smo podršku policiji i to se rešavalo. Nađemo čoveka na terenu, nije cilj da ga kažnjavamo, cilj je da ga upozorimo da mora da izvadi dozvolu, da se javi u organizaciju u roku od 7, 15, 30 dana, da on dođe, da izvadi dozvolu i da može slobodno da peca. A oni koji se bave krivolovom, da se spreču u tome, tako? Apsolutno, znači da imamo mogućnosti da nosto budemo na terenu, da pratimo šta se dešava, zna se kada se postavljaju mreže u ranim večernjim časovima i u toku noći se vade mreže, nedozvoljena sredstva se koriste, mi tu ne možemo da utičemo. Možemo, međutim, ne pitamo se mi, znači mi nemamo pravo da napišemo prijavu,
Sve se svodi na to da obaveštavamo Leskovac da on treba da dođe, da on interveniše. Dobro, onda su vama praktično ruke odsečene u smislu kada biste želi da sportski ribolov omasovite, da tako kažemo, pozovemo mlade ljude, a ima ih dosta koji vole, kažu da je to jedna vrsta rekreacije, da prilično smiruje, da se čovjek malo osami, da nađe vremena sa samog sebe, da se sredi sa svojim mislima i da tako malo poboljša svoje psihofizičko stanje. Baš tako. Puno ima dosta ribolovaca koji idu ribolov, nije im cilj ulov. Cilj mi je da budu pored vode, ptice, voda, sedi, razmišlja, opusti mozak, zaboravi na ono što ga... Na tekuće brige. Probleme, brige koje ga guše. Ali kad pomisli da je dao 6000 za dozvolu, onda ga zaboli glava. Problem je taj što mnogi ljudi daju recimo 6000 dinara za dozvolu. Međutim, on kaže, ja sam dao i platio sam dozvolu, pošten sam ribolovac. Šta ja imam povratno od toga? Šta ste vi meni, nama, omogućili na terenu? Koji potez ste poribili? Da li ste sprečili ribokradice? Da li ste... Zagađenje reka, je to vode, da? Apsolutno. Evo, zadnji primjer je bio Aleksandrovačko jezero. Tako je. Mi smo nosili sa Radi Vasilev, stranka Zelena mreža, on je bio s nama, jedna delegacija je bila u Beogradu, u ministarstvu, mi smo nosili njima videozapis. Pomor riba. Šta se sve dešavalo na jezeru. Bogojavljanje, kad je januara meseca, desi se da ima leda 30-40 cm na Aleksandrovačkom jezeru. Mi smo morali da naše ribočuvare organizujemo tamo da seku led testerama, da bi ribe na 10-20 mesta, da bi ribe mogle da imaju kiseonik. Bukvalno smo morali da tražimo saglasnost Leskovca. Da li možemo da imamo aktivnosti te na našem Aleksandrovačkom jezeru? Odradili smo posao. Međutim, mogli smo da imamo sankcije. Radili smo nešto što nije... Da. Nismo pitali šta ja znam. Dobro, šta mi možemo danas da poručimo sa ovog mesta? Kako da se ova situacija poboljša? Kako da vam se olakša sve ovo? Da vam kažem, imamo medijsku podršku, znači i televizije Vranje i ostalih radio i TV stanica. Imamo podršku lokalne samouprave. Imamo volju, entuzijazam, imamo članove koji se sami javljaju da pomognu, ne traže nikakvu nadoknadu, imamo želju da mi smo ovde na terenu prisutni 24 sata i mi znamo šta je problem, na kom mestu, šta trebamo da uradimo. Međutim, mi pratimo sajt ministarstva, očekujemo tender, ako to ide svojim tokom, možda i do kraja godine. Tu ćemo tražiti podršku lokalne samouprave da nam pomogne da konkurišemo za vode, da ljudi imaju pravo da budu razočarani, jer ono što plaćaju 6000 dinara u organizaciji, bilo koje u Vranju, oni traže za te pare, da kažem, uslove da mogu da izađu na vodu, da bude ekološki čisto, da imaju šta da upecaju. Mnogo ljudi nema sredstava da ode van Vranja, Vlasina, Lisina, nego je tu, na toku Južne Morave. To su minimalna sredstva. Pešice mogu da odu dole do Zlatokopačkog mosta, gde se obično pecaju. Imaju toliko sredstava. Međutim, ljudi traže... Mi nemamo još velike sreće što je mali broj ljudi koji zloupotrebljavaju te reke i zloupotrebljavaju. Na neki način krše zakon, ali to je jedan mali broj ljudi. Kada bismo mi bili ljudi koji upravljaju vodama, mi bismo to mogli bukvalno za 24 sata da regulišemo. Znamo gde se postavlja. Evo, ja sam slučajno poneo jedan snimak. Naši ljudi prave videozapise. Evo, čovjek gde pregrađuje reku i gde postavlja... Evo, ja ću pokažem. Evo. Imamo masu takvih snimaka gde ljudi naprave snimak i dostave nama fotografiju. Znači, šta rade oni? Na jednom potezu pregrade reku kamenjem, stavljaju neke sredstva kao neke mreže i tu riba koja ide tim kanalom, tim tokom, za pola sata je, to je njihov ulov. Ljudi nama dostavljaju te slike i pitaju šta da radimo sada, a čovek ispod ili iznad tog čoveka peca sa plaćenom dozvolom od 6000 dinara.
i onda je normalno nema ulov, jedan dan, drugi dan, treći, pa opet na potezu, recimo Mazerać, Vrenjska Banja, prema Han, to ima nekoliko ovakvih slučajeva. Mi ovog čovjeka ne možemo da zaustavimo. Ali je vaš revolt potpuno opravdan. I onda ljudi ne vade dozvole, ljudi se ljute na nas, sa pravom. Mi prijavljujemo svaki slučaj, ali svaki slučaj. Mene zovu ljudi i noću, i ujutru, i vikendom. Nama nije problem da organizujemo službi da odemo u bilo koje doba dana. Međutim, tu se završava naša priča. Samo ga snimimo i prijavimo i Leskovac. Bukvalno nemamo ni povratnu informaciju da li će, da li je nešto uraditi. Da napomenem samo, onog momenta kad uhvatimo čovjeka bez dozvolu da peca, naša prava, on ide u Privredni sud Leskovac, Prekršajni sud u Leskovac, gde bude, koliko sam ja obavešten, recimo, bez dozvole, kazna je 25.000 dinara. Sredstva opet idu, ostaju u Leskovcu. Mi dobijamo, da kažem, kad ga uhvatiš da krade, da vrši krivolov, mi dobijamo neprijatelja. A on plaća tu kaznu u Leskovcu i mi otprilike se tu završava naša priča. Imamo želje, imamo volje, imamo ljude koji su stručni, imaju ljude koji sa iskustvom, mi možemo da, jedini problem za nas je, znači, da dobijemo vode. Mislim da će biti, ako mora doći taj trenutak da Vranje dobije svoje vode, što je logično. Sada se neka priča vodi, nisam siguran, ali ima neka naznaka da će možda doći do nekih novih momenata za dobijanje voda, da će, napominju, ljudi pričaju, beo šuška se, da će možda preuzeti kontrolu kompletnu Srbija vode. Uh-huh. I onda to će biti bolje za nas. Mi ćemo dobiti ovlašćenja i garancije i obaveze da mi preuzmemo naše vode mimo tendera. Uh-huh. Onda ćemo mi biti ti koji će biti odgovorni. E, u tom slučaju, ako se disciplinujemo i ako svako radi svoj posao, svaka služba, i komunalna policija, i policija naša, ovaj, u saradnji sa našim ribočuvarima, mislim da moguće da se dođe do nekog rešenja gde će ribolovci biti zadovoljni kad odu na teren, da imaju šta da upecaju, da budu zadovoljni uslovima na terenu, i to je jedina stvar koja može da nas izvuče. Jer ovako, mi se pitamo, a mi se ne pitamo za vodu. Ljudi od nas traže. Da. I odgovornost, da mi ribolovkadice sankcionišemo, a mi nemamo tu nadležnost. Sve smo razumeli, znajte da u toj borbi niste sami, imate kompletnu podršku najjačeg medija na jugu Srbije, Radio Televizije Vranje. Hvala. Hvala najviše. Gost jutarnjeg programa bio je gospodin Goran Trajković iz Udruženja ribolovaca Južna Morava 1954, to nisam rekla, to je godina, da, kada je udruženje formirano. Ostajte i dalje uz jutarnji program.